Dajmo ćem to da kripe telefonom. Tavanu sam, nisam ni znala da imamo ovoliki tavan tamo. Jedne se pale, druge se gase, znači do sjelice je, ne znamo. Mama, kako da siđem? Sad ćeš da pokvariš. Ne radi. I zdravo svima i dobrodašli na naš novi video. Renovirat ćemo tatinu sobu. I sad smo došli da kupimo materijal, lajkujte ovaj video, ću sve da vam snimam, možda ću čak i da radim sa njima, tako da krećemo. Sad su uzeli ove ploče gipsane. I tima različite. To sam naučila, ove su za kupatelje i kuhinje, a ove su za ostalo. Ljudi, tata bira, šta kažete, da li crno ili ovo gore? Tata, šta ti je kažeš? Pa ne znam, ja sam više za crno, ali vidjet ću... A, meni se više sviđa ovo, pa ćemo da uzmemo kao što ja hoću. Ali ja ne volim da brišem košinu, tako ono. To niko ne voli da brišem košinu. Koje nam je da šinu? Gore, to. A, gdje spavljamo? A, vidite, ima razno. Sviđa, što ima i gore? Izvadili smo, znači, ormar, komode, sve što je bilo ovdje u sobi. Ovdje je tatin deo zigice, sad je malo haos. Krenuli su da namještaju i sad će da spuste plafon. Soba će biti, verujte mi, neprepoznatljiva. Sam samo htjela da vam snimim kako sad izgleda, pa da vidite posle. Ljudi, na tavanu sam, nisam ni znala da imamo ovoliki tavan, tamo je moja soba i u mene strah. Samo da znate kako sam se popela, ne pitajte, to smo trebali da snimamo, plašila sam se. E, vidite kako su niske merdevine. Morala sam tu da stanem, pa gore. Ljudi moji, evo ga tavan, možemo da živimo ovdje, a što imamo ovo? Ventilacija. Bukvalno možemo da napravimo još sobu, celo armarija, ovo prašina. Paučina. Paučina. Roha me je. Imam odlično svetlo, ja bih ovdje mogla da snimam svaki dan, pogledajte. Na tavanu. Spala mi ideja napolet, pogledajte koja je, živim 24 sata na tavanu. Mama! Pala mi ideja napamet. 24 sata živim na tavanu. Evo može? Što? Nije ladno, pa ću se obučem kako sam živjela napolju. Samo da nanesim krevet. Sve imam struju, imam i utičnicu za telefon, samo da ne padnem tamo. Oh my god, kakva ideja. Lajkujte ovaj video, ako bude imao puno lajkova, ja ću ovo raditi. I odneli mi merde, vidi, nema kako da siđem. Mama, kako da siđem? Si normalna, noge da polomim. Kaže da skočim. Pa što su odneli? Pa novi plafon, su nam najbolji majstori. Vidjet ćete kako će da izgleda, niste mi sasvim što sve kupili, znači vidite ovo. Ljudi, napredujemo, pogledajte ovo. Zvone. Gledaj, Nađa te zove. Malo ljubavi moje, to ću znaš kad ne trebam pogledati. Dajmo ćem kao telefon. Vidite ljudi kako se miješa lijepo. Imamo profesionalica. Kreću da se lepe pločice, to je ovaj kamen. Kako će to da bude? Kamičak, da. Da, da. Evo, donose još. Tata, e što bude lepo? Koliko ima unutra upakovanje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I da postavimo kutiju. Ja ti moj imaš, ja? Ja malo podijeliš tamo na glavu. Može li tamo suvati graj? Može? Može. Dobro, pusti ovo. Tu će televizor.
Ljudi moji, znači tata pokušava da pali jedne sirice, druge se gase. Jedne se pale, druge se gase, znači do sirice je, ne znam... Ugasi centralno. Zelinsko. Pa šta ja sad radim, ja ću uz dobro ovako, hajde odavde mora, ne su sve gore. Sad su upaljene. Za čovjek je zatvorim prozor, ja to jednom kao upalim, više ga ne gasim. Ja se radim. Gasim se po! Sad imamo ovo. Čekaj, to mora da je iz čoška. Iz čoška mora. I vidite kako izgleda, tu će da bude i TV, i vidite kako ovdje sija plavo svuda, mnogo je lepo, jedva čekam da se završi još kad se stavi sad. Šta treba da stavi, zidovi ovako? Dobro, vidjet ćete u suštini. Evo sad smo prekrili ovo, pošto juče nismo, pa nam je zaužila prašina. Sad, šta se sad radi, tata? Kako što kažeš? Sad se rade bandi, znači sam bi... A na srpskom? A na srpskom radi se ispunju i gledaj se. Aha, dobro. I evo ljudi, okrećeni smo. Šta s majstorje? Vidite kako bolje izgleda, mnogo je lepo. Gledaj ovo čoveče, ne moraju ulaz za spunje. Ne znam da ste vidjeli TV novi, to smo išli tata i ja da kupimo, ne znam što ovdje piše nije programirano, nebitno. I evo sad da lepimo, vidite. Ovo što sija! Wow! Može je da... Upadaš mi kada? Iz ćoška. Sad ćeš da pokvariš. Ne radi. Ljudi, moji. Sada će sad vidjeti kako gledaju ovo zelanje. Sada su moji prelepo, ja sam oduševljena. Jedan menja jedno, sve drugo, drugi drugo. I za ovo, i za... Gledajte, i za ovoga. Nema, nego je USB direktno u TV-u. Ljudi, sad sam nešto tužna. Do sad sam slušala pesme Ace Prvića, mi je omljeni pevač majke mi. Ja ne znam, ja mislim da svaku njegovu pesmu volim. I uvijek se tako rastužim, ako nisam tužna. Nebitno, mnogo su lepe pesme. U suštini, htela sam da vam kažem da smo celu sobu završili. I zašto smo to radili? To je nije cela soba, kao što ste mogli da primetite, samo jedan deo je renoviran. Zato što ovo ostalo je ok, ali smo htjeli nešto specijalno i drugačije da napravimo i za tate. To jest i za njegov background. Znam engleski, voljda se tako kažem. Kako bi on mogao da snima, zato što je upravo počeo od skora na svom kanalu Tata, koji se nalazi kod nas na kanalu u preporučenim kanalima, da streamuje. Tako da je on počeo, ja mislim da u toku dana radi LOL igricu, igra League of Legends, kako se zove već, i uveče radi Omegle. Tako eto da vam kažem, da znate, njegov kontent je potpuno drugačiji od našeg. Znači, neću da vam pričam šta je to, uglavnom je za starije. Tako da ako ima starijih, mogu da idu da vide. I to je to, samo sam htjela da vam objasnim zašto smo to radili. I vidjeli ste kako izgleda, mnogo mi se sviđa i moram ja moju sobu da renoviram, šta kažete. Meni je ovaj klip mnogo zanimljiv, ne znam za vas, ali ja mnogo volim da gledam ovako renoviranje. Inače, ja sam izmislila novu reč, pošto se na francu kaže renovation. Ja sam mislila se na srpskom kaže renovacija, a to sam odavno bila rekla moje drugarice, pa me hvala Bogu, fakultetski obrazovana osoba u Srbiji i ona osoba koja je išla u gimnaziju, jezički smjer, ispravila da ne postoji na srpskom reč renovacija, nego renoviranje. Tako da sad znam, pošto ja uglavnom grešim padeži, jer sam ovdje po cijel dan u školi i lupam gluposti kad krenem da snimam klipove na srpskom. U suštini,
kuhinji, da ne duži, mnogo volim to da gledam i nadam se da je i vama ovo bilo interesantno. I ako želite da svaki put kad tako nešto bude da vam snimam, vi pišite. I ako želite da radim 24 sata na gradilištu, obavezno lajkujte ovaj video jer imam gde da idem. I pišite to u komentarima pa možda i uradim takav video. A ako vam se ovaj video svideo, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijavite se na naš kanal i naravno prijavite se na tatin kanal. Ja vas volim puno, puno, puno. Nadje isto i vidimo se. Ćao!